Dragi prijatelji, večeras ćemo govoriti o jednom slučaju koji se desio 2020. godine na Božić u naselju Gerečija Vas, Republika Slovenija. I s obzirom da ima puno naših pratilaca, na moje opšte zadovoljstvo i Sloveniji, na njihovo insistiranje obrađujem ovaj slučaj, jer jako je interesantan i on ne sme biti zaboravljen. U središtu ove zanimljive priče je jedna ugledna porodica Lešnik, koja je ne samo u Gerečiji Vasi, nego u čitavoj toj regiji, pa i šire, bila poznata. Ova ugledna porodica je jedna sportska porodica i generacijama se bave fudbalom. Najpoznatiji sportski radnik iz ove porodice je Branko Lešnik, čovek koji je i ugledni privrednik iz svog mesta. Cela regija je bila ponosna na ovog čoveka koji je decenijama bio sportski radnik u Sloveniji. Zvanično od 85. do 97. godine bio je u predsedništvu Fudbalskog saveza Slovenije. Branko Lešnik je rođen 1959. godine u Ptuju. Bio je dobar fudbaler i igrao je za Gerečije Vasi. Bez obzira što je bio veliki talenat za fudbal, ostao je u svom mestu. Osnovao je posle odsluženja vojnog roka privatnu firmu koja se bavila proizvodnjom metalnih konstrukcija i delova. I on ne samo da je dobro živeo od tog posla, živele su i mnoge porodice, jer imao je veliki broj radnika zaposlenih u njegovoj firmi. Ova inače ugledna firma, koja se nalazila na Perniškom jezeru u okolini Ptuja, bila je poznata i po tome što je bila veliki donator i sponzor fudbalskim klubovima iz Ptuja i okoline, a posebno iz samog mesta Gerečija Vas. Branko je bio jako ponosan na ovaj fudbalski klub iz svog mesta, ne samo zato što je on nekada igrao, nego, bože moj, igra i njegov sin Miha Lešnik, bio je izuzetno dobro levo krilo i isto je bio veliki talenat za fudbal, međutim odlučio je da ne nastavi karijeru kao sportista i kao fudbaler, nego da se bavi poslovima kao što se i njegov otac bavio. I u jednoj isturenoj radionici firme njegovog oca on je radio u Ptuju. Takođe, Miha Lešnik nastavio je tradiciju svoga oca, mnogo je ulagao u sport, u održavanje tih stadiona, a kako mnogi poslovni ljudi kažu, fudbal je crna rupa za novac, odnosno prevedeno na naš jezik bunar bez dna. Retko kada zna da vrati vlasniku fudbalskog kluba uloženi novac. I ova porodica Lešnik je radila to iz one pune ljubavi, jer mnoga deca iz ove regije, igrajući fudbal za Gerečiju Vas, a kasnije i za fudbalski klub koji je Branko osnovao i čiji je bio direktor, a to je fudbalski klub Aluminijum, su zahvaljujući ovim klubovima postali velike fudbalske zvezde i nastavili su život i karijeru u inostranstvu. Ova ugledna porodica je ulagala novac u nešto što je zdravo, u nešto što se zove sport, i sklanjala je decu sa ulice i usmeravala ih je na pravi put, a to je zdrav život i sport. Ova porodica je u svojim redovima imala i ugledne intelektualce, jer Branko je bio oženjen jednom jako cenjenom profesorkom iz Ptuja, a to je Jožica Lešnik. Čuvena profesorka hemije iz ovog mesta, generacije i generacije dece iz Ptuja i okoline su odrastale sa savetima ove ugledne profesorke, koja je decu usmeravala na pravi put i učila je decu da uvek drže do sopstvenog dostojanstva. Posebno je savetovala devojčice da nikada ne klonu duhom i da nikada ne daju na sebe i da stalno cene svoju ličnost i članove svoje porodice i najbolje prijatelje. Tako je Jožica vaspitavala i svoju decu, sina Mihu, a posebno svoju ćerku Mojicu, na koju je bila veoma ponosna. Devojčica, kada se rodila 1985. godine, bila je zapravo najsrećniji trenutak u životu profesorke
Jožice. I ona je maštala da će njena ćerka postati lekar. Međutim, čak je i ona pokazivala veliko interesovanje za sport. Međutim, to se nije desilo, ali ono što se desilo to je da je Mojica otvorila svoju produkcijsku kuću i počela je da se bavi snimanjem lokalnih utakmica, koje je prodavala tim sportskim kanalima u Sloveniji i slobodno mogu reći ta njena produkcijska kuća je dobro radila, imala je i nekoliko zaposlenih radnika, funkcionisala je tako što se izdržavala od reklama i na kraju krajeva fudbal je davno prerastao u nešto što je više od igre i to je jedan biznis koji eto već preko 1,5 vek funkcioniše tako što okreće ogromnu količinu novca. Mojica je to shvatila na vreme i ona je smatrala da treba da bude pored svog oca Branka, da ga podržava u tim aktivnostima oko fudbala, pre svega zato što je postao predsjednik i vlasnik fudbalskog kluba Aluminijum i Mojica je maštala jednog dana da nasledi oca na toj funkciji i to bi se najverovatnije i desilo. I ne samo da je to maštala, ona je maštala da jednog dana ima sina i da će taj sin biti centarfor ili golman ovog fudbalskog kluba Aluminijum. Inače moram da kažem da je Mojica bila prelepa devojka. Kad kažem to prelepa, da ne mislite eto braca za svaku ženu kaže bila je prelepa. Pre svega za mene stvarno sve žene su na ovom svetu lepe, ali Mojica Lešnik je zaista bila prelepa. Mogla je da se bavi manekenstvom ili glumom. Ona je bila malo više impulsivna i nažalost nije slušala savete svoje prepametne majke i više je nekako slušala otkucaje svoga srca. Kada je Mojica imala 25 godina, ona je zapazila jednog rumenog, kršnog, jakog kmeta, kako to kažu Slovenci, iz Haloza. To su jako vredni ljudi i zdravi. Kada ih pogledate, samo što ne eksplodiraju, pucaju od zdravlja. I najverovatnije da bi taj dečko, koga je ona zapazila kako prodaje grožđe pored jedne magistrale, jer poznato je da seljaci iz ovog kraja proizvode najbolje grožđe i najpoznatije u Sloveniji i da imaju jedan akcenat koji je sličan mom akcentu govora, znači sa jugoistoka Srbije, a i ne vode puno računa jer vole da popiju to svoje vince. Jer baš u toj oblasti je nepisano pravilo. Ako ne možete da popijete litru vina danas, vi niste sposobni za ženidbu. Kada dođete kod nekog domaćina koji ima ćerku za udaju, znači iz tog kraja iz Haloza, on vam odmah stavi litru vina ispred vas, čašu, znači ne pije se tamo bevanda ili špricer, pijete čisto vino, nasjeće vam on onu pršutu, tu je i krajinska kobasica sa njihovim domaćim senfom i renom i onda on to onako rokne ispred vas, vi to cepate, pijete i što više litra vina popijete, smatraju vas ono zdravim, da imate pravu genetiku i da ćete se uklopiti sa njima u razmišljanju kao budući zet. Te devojke koje odrastaju tamo po tim selima, to je za njih sasvim normalno da se udaju za takvog čoveka, jer one su od malih nogu vaspitavane da uzmu tu motiku i da obrađaju te čokote beskrajnog vinogorja iz te oblasti. To je nešto prelepo kako su ti ljudi vredni i kako su lepi njihovi vinogradi. I svaka kuća iz te oblasti je bila poznata po dobrom vinu i po najkvalitetnijoj kobasici. I sve je to super, ali jedan Haložan po nekom nepisanom pravilu trebalo bi upravo da se oženi nekom Haložankom. I sve je onda onako kako treba. I to nije samo po nekim srbijanskim palankama, to je bogami svuda. Sada, Mojica se zagledala u tog momka koji je Haložan i on je njoj ličio malte ne kao na centarhalfa ne fudbalskog nego ragbi kluba. Kršan, jak, delovao je njoj sportski, međutim on je bio sve samo ne sportista. A njegovo ime je bilo Silvo Drevenšek.
Silvo Drevenšek je rođen 1985. godine u okolini Ptuja. On je bio, znači, pravi predstavnik tog svog područja koje se zove Halos. Međutim, samo njegovo prezime Drevenšek je prezime koje je davano po uzoru na Nemce, odnosno na Austrijance. Šta to znači? Nemci i Austrijanci su davali prezimena, uglavnom po njihovom zanimanju. Tako da ovo prezime može ukazivati da su oni bili, recimo, drvoseče, jer bukvalno ovo prezime u prevodu znači čovek iz šume, onaj koji se bavi sečom šume. I slobodno mogu reći da kada neko pogleda Silvu, kako je izgledao, na prvu bi rekao, ova je 100% drvoseča. Tako je i Mojca Lešnik mislila da će sa Silvom drvosečom da pojača svoja krvna zrnca. Htela je da joj deca budu visoka i jaka, da budu na oca koji vodi genetiku od snažnog drvoseče i razmišljala je, oni će da se ugledaju na ujaka, na dedu Branka i bit će ni manje ni više nego centarfori sportskog kluba, odnosno fudbalskog kluba ili u najmanju ruku golmani. Međutim, Branko, čim je video Silvu, rekao je gde dovede ovog drvoseču, pa nemam ja strugaru. Odmah ga je Branko provalio. Ali Mojca je bila takva, malo svojeglava i bez obzira, znači, što su joj roditelji više prigovarali, ona se sve više vezivala za njega. Mama Jožica je pričala, sine, molim te, nađi nekog lekara, nađi nekog profesora fiskulture, pa mi smo iz takve porodice, mi smo intelektualci, budi u tom fazonu. Međutim, Mojca je rekla, mama, ne dolazi u obzir, ja sam se zaljubila. I Mojca je stvarno volela Silvu. Nakon 5 godina zabavljanja, oni su počeli da žive u vanbračnoj zajednici, u kući njenih roditelja. A njen brat Miha Lešnik počeo je da radi u Ptuju i on je živeo u Ptuju. I dolazio je samo kada su utakmice i treninzi lokalnog kluba, zapravo on je bio totalno vezan za fudbalski klub Gerečija Vas. Sve je to bilo normalno, nije se on ništa bunio na izbor njegove sestre, on se čak sa Silvom onako ophodio veoma prijateljski, pokušao je da se zbliži sa njim, na kraju krajeva to mu je zet. Posle godinu dana Branko i Jožica su popustili. Oni su jako voleli svoju ćerku Mojicu i rekli su, eto, ipak našla je ovog kmeta, kakav je takav je, generacija su, mladi su, možda će on da se nekako i prevaspita, da počne da se ponaša kao gradsko dete, da se prilagodi našim uslovima razmišljanja i života, jer moram da priznam, ne bi tu bilo nikakvih problema, ali Silva se baš onako ponašao kao pravi drvoseča. I to je po tim zabavama koje su se često priređivale u sklopu firme, čiji je Branko bio vlasnik, bio tema ogovaranja i podsmeha, pogotovo žena Brankovih radnika. One su pričale, jao, gazdin zet priča kao da je sišao tamo sa onih brda i šuma. Taj deo Slovenije, kao što sam rekao, ima najspecifičniji govor. I Silvo je počeo i da radi u Brankovoj firmi, odnosno u tastovoj firmi, što je i normalno, i jedva je čekao kada su te neke zabavice, voleo je da dohvati odmah flašu vina, da se nalije, jer iz takvog je kraja, i onda je počeo onako baš da se prolupava do maksimuma. I naravno Mojca se zbog toga malo istidela svog muža i kada bi on počeo da priča o nekim stvarima, ona bi prišla onako diskretno, rekla bi mu ono, dobro, malo daj, mislim, smiri se, pa ga onda onako nagazi da niko ne vidi. Međutim, on onako pijan kaže, daj bre, Mojca, šta ti je, jesi ti pijana ili ja, šta me gaziš sve vreme, nikako da promašiš moju nogu. Nije čovjek mogao da skapira da ona hoće da mu stavi do znanja, da malo povede računa o svom ponašanju, da ih ne bruka, brate. A zašto su uopšte
Mojca i Silvo došli da žive kod njenih roditelja. Pazite, kod njenih roditelja. On postaje zet u kući. I to zet u kući koja ima sina naslednika. On je došao u kuću svoga tasta zato što ga je iz njegove kuće rođeni otac isterao. I taj isti otac se njega i odrekao preko novina. Da li su se njih dvojica onako pijani potukli u kući? Da li je Silvo možda nasrnuo na svog oca sekirom da ga onako razvali po tintari? Ko zna, možda je čovek iz straha odlučio da najuri svoga sina nasilnika i pijanca. Međutim, Silvina majka je ostala veoma prisna sa svojim sinom. Ona je nastavila da sa njim održava veoma dobre odnose. I moram da kažem da je Silvo bio sin jedinac, njega je majka obožavala, što je i normalno, koga će ako ne sina jedinca, i bez obzira što ga se otac odrekao, ona je koristila svaki slobodni trenutak da se čuje sa voljenim sinčićem, a i sinčić sa mamom. I sve što mu se dešavalo, on je obaveštavao svoju majku. Majka je od njega napravila jednu pravu narcisoidnu, umišljenu osobu. I kada zaista stupite u kontakt sa nekom ženom i kada postanete član bračne zajednice, jako teško možete da opstanete u toj zajednici kao muž. Jer jako je teško da naiđete na neku ženu koja će vam deliti i 3% takvih komplimenata u toku dana koje ste vi dobijali od svoje majke. Silvo je bio povređen zato što žena njemu ne deli ni 1% komplimenata koje mu je delila njegova mama. Imao je potrebe da se maltene sa majkom čuje svakog dana. Ja ne znam kako je ova ugledna porodica koja je bila poznata i u svetu privrede i u svetu sporta odlučila da ima jednu takvu osobu za zeta. Ali izbor ćerke nekada zna da bude zaista takav. Ćerka je voljena, mažena, pažena i roditelji su popustili. I posle godinu dana zajedničkog života kod Mojcinih roditelja, Silvo i Mojca dobijaju sinčića. Rodio se jedan prelepi dečak i Silvo drvoseča, posle rođenja sina, on se još više opustio u kući svoga tasta i tašte. Smatrao, eto sada imam sina naslednika, oni će ne samo u njega nego i u mene gledati kao u Boga. U početku je pravdao svoju potrebu za vinom, eto da proslavim rođenje sina, kasnije nije to pravdao ničime. On je uživao u vinu, u napijanju i pio je maksimalno. Normalno, to se njegovim ukućanima nije dopadalo. Posebno ne tastu Branku i ne njegovoj tašti Jožici. Ova ugledna žena, ona je, znači, ludela kada vidi pijanog zeta i Branko mu je govorio: Silvo, razumi se, prestani da piješ toliko, pre svega nije zdravo, a drugo, ne možeš pijan da rukovodiš poslovima koje sam ti poverio. I sve te dobronamerne savete Silvo je doživljavao kao provokaciju i uvredu. I razmišljao je u svojoj glavi: šta on meni tu priča, ja ne smem da pijem, oni mi ograničavaju šta smem da radim, šta ne smem da radim, oni od mene prave budalu i smatraju me seljakom. I govorio je svojoj mami: mama, evo lešnici me maltretiraju. Sve ću ja te lešnike jednog dana da iskrckam ovim mojim snažnim rukama drvoseče. A majka kada je slušala svoga sina, umesto da mu kaže: sine, daj malo urazumi se, prilagodi se tim ljudima, pa ušao si bre u bogatu kuću. Ti znaš da te je rođeni otac isterao i da nemaš gde da se vratiš. Razbaštinio te. I umesto da ga savetuje, ona je govorila: jao sine, apsolutno te razumem zašto si tako ljut, mogu samo da zamislim tvoju bezizlaznu situaciju. A zašto majka nije onda rekla: dobro sine, ajde pokupi porodicu i dođi kod mame u kuću? Zašto to mama nije uradila? Ili da kaže: evo mama će da ti pomogne, kupit će ti mama stan. Ne, ona je samo znala: sine moj, ja te razumem, ti trpiš maltretiranje
od strane svoje supruge, tasta i tašte. Ti lešnici su zlo i oni će da te unište. Ona ga je samo gasirala. I čak mu je govorila, sine, vodi računa, moraš da izdejstvuješ od svoje žene da ti imaš nešto na svoje ime, jer ti ne možeš da budeš beskućnik i bez ičega. Zamislite šta je njegova majka pričala, a ko je njega trebao da zabaštini? Njegov tast, jel da? I kada je umro Mojcin deda, on je plac preko puta kuće prepisao Mojci. I odmah posle toga Mojca i Silva su počeli da zidaju kuću na tom placu. I to jednu prelepu kuću su zidali i 25. decembra 2019. godine Mojca, Silvo i njihovo tada trogodišnje dete useljavaju se u novu kuću. I počeli su da žive jedan normalni život, bar tako je smatrala Mojca. I ta kuća koja je sazidana na dedinom placu, koja se vodila na Mojcu, po Mojcinoj želji, zidana je na ime njenog supruga Silve. A zašto? Mojca je smatrala da ako sada se sazida kuća na Silvino ime, da će se on više osjećati muškarcem. Jer ovamo se osjećao nekako u zajednici sa tastom kao da je uljez. I smatrala je da sada, kada se kuća vodi na njegovo ime, kada se on osjeća svoj na svome, da će biti normalniji i da će oni početi sada da žive kao jedna prava savremena porodica. I Silva je nastavio da radi u firmi svoga tasta, koja se bavi preradom metala, ali nastavio je, nažalost, i da pije. Sada, šta se dešava? Sve Mojcine nade su pale u vodu onog trenutka kada je ona shvatila kako se zapravo Silvo ponaša. A on se ponašao kao da je tamo iz neke nedođije koji je prvi put video civilizaciju i koji je prvi put osetio ukus vina. Toliko je pio vino da je postao nepodnošljiv. Ne samo za nju i za dete. Svi su počeli da ga izbegavaju. Mojca ga je volela, trpela je to neko izvesno vreme, trpela ga je skoro godinu dana i počeli su prvi ozbiljni problemi. U tim prvim ozbiljnim problemima koji su nastali u jesen 2020. godine, Silva je počeo da primenjuje i nasilje. Nekoliko puta je istukao Mojcu, što ona naravno nije prijavljivala ni policiji, a ni roditeljima. Neko je rekao njenoj mami da je primetio veliki podliv ispod Mojcinog oka i rekao je, znate šta, ja mislim da je nju suprug istukao. I kada je Jožica razgovarala sa ćerkom, Mojca je to negirala, nije htjela da prizna, što je velika greška, ali 27. novembra Jožica je upravo se vraćala s posla, čula je svađu, veliku galamu u kući svoje ćerke, svratila je tamo i videla je da je Silvo tukao njenu ćerku. I ona je odmah to prijavila policiji. Policija je pokrenula postupak protiv Silve, on je još više postao mrzovoljan prema svojoj tašti, a i prema tastu. Svima je u selu govorio kako će na godišnjicu useljenja u kuću da napravi slavlje tako što će sve lešnike skrckati i da će ih uništiti. Svi su to mislili da Silvo govori, eto, pijana budala, napio se, popio je ko zna koliko litara vina i govori gluposti. Međutim, Silvo je imao nešto strašno u svojoj glavi. Policija je nekoliko puta obavila razgovor sa ovim čovekom, međutim, Mojca je napravila veliku grešku, nije se pridružila krivičnom gonjenju koje je zapravo zahtevala njena majka Jožica. Ona je smatrala da ne treba krivično da goni svog supruga, međutim, posle još jedne svađe, gde ju je Silvo ošamario, ona je odlučila da napusti porodičnu kuću i sa detetom se preselila preko puta kod svojih roditelja, zapravo
u rodnu kuću. To se desilo 10. decembra 2020. godine. I sada tu je Silvo totalno poludeo. On je zvao svoju majku, govorio je kako njegovu suprugu Mojicu roditelji nagovaraju da ona ode sa detetom od njega, da ne želi da više živi sa njim, da će da mu podeli kompletnu imovinu i Silvina majka se sada plaši da će Mojcini roditelji da uzmu pola kuće koja se vodi na njenog sina i da će ga raskućiti. Zamislite, kuća koja je napravljena od Brankovih para. Sada je u opasnosti da će biti vraćena onima koji su je isfinansirali, jer Silvini roditelji nisu dali ni jedan jedini evro za gradnju te kuće. I ja ne znam zašto je Mojica odlučila da se novcem njenog oca napravi kuća na ime njenog pijanog muža. Međutim, pošto je ona meni ličila na sve, samo ne na naivnu devojku, ona je mene podsjećala na pravu gradsku savremenu curu, mislim da je ona malo previše bila zaljubljena u svog supruga. I to je velika greška. To nikako nije smela da odluči da se kuća vodi na njenog supruga. Ja razumem da je rekla, ajde kuća neka se vodi na dete. Ali moj plac, are mojih roditelja, a ja zidam kuću na ime supruga koji sutra može da me istera iz te kuće i da dovede neku švalerku i da živi sa njom. To stvarno nema nikakve veze sa životom. Ispali su veoma nepromišljeni. I u tom periodu, kada ga je napustila supruga sa detetom, Silva još više koristi to kao izgovor da bi se napijao i jednom ga je policija i zaustavila i pisala mu je prijavu za upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola. I trebali su da mu vode sudski postupak i da mu se oduzme dozvola. To je zapravo jedini prekršaj koji je ovaj čovek imao. Da se Mojica pridružila krivičnom gonjenju svog supruga zbog nasilja u porodici, najverovatnije da bi on bio i sankcionisan, možda bi dobio i zatvor. Jer Slovenija je ipak evropska država i ona bi primenila te evropske zakone zaštite žena i mislim da bi bio sankcionisan zatvorom. I ovde u Srbiji se, kada se žena pridruži gonjenju i ne odustaje od njega, što smatram da je normalno, muž nasilnik se nađe tamo gde mu je i mesto, u zatvoru. Ono što je jako bitno, neko od komšija je poslao e-mail u kome je stavljeno da je Silvo izvršio nasilje u porodici nad svojom suprugom. I policija je znala ko je poslao taj e-mail i po njemu je rađeno. Priveden je Silvo i na informativni razgovor, međutim sve se to svodilo na ipak samo jedan poluslužbeni postupak, jer da bi se nešto konkretno preduzelo, trebala je sama Mojica da podnese prijavu protiv supruga nasilnika. I on bi nadrljao. Međutim, ništa se nije desilo. Silvo je stalno pretio, niko nije do duše prijavio te pretnje, da li su smatrali da je to alkoholičarska priča, ali on je počeo i po kafanama da priča kako eto lešnici su odlučili da ga raskuće, da mu uzmu kuću i da će on njih uništiti. I to ni manje ni više, nego kako je više puta ponovio na godišnjicu useljenja. I došla je i ta godišnjica, Božić 2020. godine. Jedan od najradosnijih praznika. Slavi se u svakoj kući i svaka porodica želi da ga proslavi što svečanije. Deci se kupuju pokloni, paketići i oni koji su i u zavadama tada se mire. Silvo je to iskoristio i nekoliko SMS poruka poslao je svojoj supruzi Mojici da dođe kod njega jer je kupio prelepi paketić za njihovog sina i da hoće da da taj paket kako bi ga predala sinu. I nije hteo da dolazi na to badnje veče kako se ne bi konfrontirao sa njenim roditeljima i kako ga ne bi prozivali, eto došao je da se napije. I
te poruke, nažalost, koje su bačene kao mamac jadnoj Mojci, ona je kao prava ribica i zagrizla. Ona je poverovala tim SMS porukama da je Silvo ipak pravi otac i da je kupio neki paketić. I bez obzira što je njeno dete dobilo veliki broj paketića oko Jelke, ona je htela da obraduje dete i paketićem od oca. Jer majka ko majka želela je da njeno dete oseti da je voljeno i od strane oca. Ona nikada nije svoje dete nagovarala da mrzi oca. Ona je rekla: sine, idem da ti donesem paketić od tate. I dete je bilo presrećno, cupkalo je oko Jelke, ostalo je da se igra sa profesorkom hemije Jožicom i sa dedom Brankom. Porodica Lešnik se okupila na božićnom ručku, svi su bili na okupu, falio je samo ujak Miha Lešnik, koji, ispostavit će se, na sreću tog dana nije bio tu, nego je bio sa voljenom osobom na sasvim drugom mestu kako bi proslavio Božić. Posle božićnog ručka Mojca odlazi da preuzme paket koji je Silvo spremio za njihovog sinčića. Dete je jedva čekalo da se mama vrati sa tatinim paketićem. Ona je otišla oko 16 časova do svog bivšeg supruga kako bi preuzela paket. Čekala ga je ispred kuće, nije ušla unutra. Silvo je izašao, rekao je: Mojca, uđi unutra da popijemo po čašu vina i da ti dam paketić. Mojca je prihvatila, nažalost, taj poziv, ušla je unutra, sela je na stolicu i dok je čekala paketić, Silvo odlazi do kuhinje, uzima veliki mesarski nož, vraća se držeći u ruci taj nož i iz sve snage zadaje nekoliko udaraca nesrećnoj Mojci u grudi, a zadnji udarac joj je zadao u vrat. Mojca je bila na mestu mrtva. Tog 25. decembra 2020. godine, na godišnjicu pravljenja njihove porodične kuće, koja je trebala da bude srećno gnezdo ove divne mlade porodice, ista je postala grobnica za ovu prelepu mladu ženu, koja je napravljena s ljubavlju od para njenog oca Branka. Eto kakav je bio Silvo, pravi zločinac. On je na prevaru ubio svoju suprugu, namamivši je izmišljenim poklonom za njihovo dete. A ona je pokazala još jednom naivnu ljubav. Verovala je da ipak na taj blagdan njen suprug, iako mu je mozak uveliko pod dejstvom alkohola, par će tada razmišljati kao pravi otac i da će osetiti potrebu i ljubav da svom detetu nešto pokloni, bez obzira na materijalnu vrednost. Ali ona je to htela da odnese, znači detetu, i da kaže: evo, tata ti je poslao poklon. I tata umesto poklona, istim onim nožem koji mi je ubio majku svoga deteta, kreće ka kući svog bivšeg tasta i tašte kako bi im čestitao Božić. I u 16 časova i 30 minuta ulazi u njihovu kuću, pošto odlično poznaje raspored kuće u kojoj je živeo 4 godine, odmah se upućuje ka dnevnom boravku i tamo pored Jelke zatiče 61-godišnjeg Branka kako se igra sa svojim unukom i pevuši mu neke pesmice i otvaraju zajedno neke paketiće. I u tom trenutku Silvo prilazi i sve snage isti taj nož zabada u leđa nesrećnog Branka. Nesrećnog čoveka je odmah ubio na samom licu mesta. Dečak vrišti. U tom trenutku utrčava i nesrećna Jožica. Monstruozni Silvo kaže: tebe sam najviše i čekao.
da ti poželim srećan Božić. Kreće ka njoj i ubada je u grudi. Nesretna žena je pala, ali je preživela. Ustala je, počinje da vrišti i trči ka izlaznim vratima. Silvo je juri. Jožica trči ka komšijskoj kući. Viče u pomoć, u pomoć, u pomoć. Njeno dozivanje je čula komšinica. Izašla je i krenula je da trči ka svojoj susetki. Za Jožicom je trčao pomahnitali Silvo. Nesretna žena, koja je već sada mnogo iskrvarila, valjda zbog nesvestice, posrće i pada. Tu je sustiže Silvo i još nekoliko puta je ubada u predelu leđa i vrata. Komšinica koja je istrčala gleda pravo ubicu u lice i ubica nožem kreće ka njoj. Ona se ne plaši, uzima taj isti telefon, zove i kaže: molim vas, dođite na tu i tu adresu u mesto Gerečja Vas, jer upravo je ubijena moja komšinica, profesorka Jožica Lešnik. Susetka ne zna da je u kući ubijen nesrećni čovek i ne zna da je u kući preko puta, isto u komšiluku, ubijena i mlada, prelepa Mojica Lešnik. To se dešava sve na Božić 25. decembra 2020. godine u 16 časova i 30 minuta. I sada šta se dešava? Susetka priča telefonom i uopšte se ne plaši ubice. Kreće ka njemu. I zamislite Silvo šta radi. Okreće se i trčećim korakom beži u svoju kuću. U kuću gde je samo pre 15 minuta zaklao svoju suprugu i majku svoga deteta. Dete trči za njim i ne zna da mu je ubijena i majka. Samo 15 minuta posle toga iz Ptuja stiže policija i hitna pomoć. Profesorka Jožica Lešnik još uvek je davala znake života, a komšinica koja je pozvala policiju držala joj je glavu u rukama i pokušavala je na sve moguće načine da zaustavi njeno krvarenje. Hitna pomoć odlazi u kuću da bi pronašla i videla šta se desilo sa Brankom. Pored Jelke ga pronalaze izmasakriranog i zaklanog, a policija odlazi do Silvine kuće, ulazi unutra i Silvo, onako sav silovit, polazi nožem prema njima i kaže: nemojte da mi prilazite, i pokušava navodno sebe da po vratu. Ali da sreću nije uspeo u tome. Policija ga je brzo savladala. Bez obzira što je on pokušao da pruži otpor, odmah su stavljene i lisice, tu je odmah došla i hitna pomoć koja je zaustavila to blago krvarenje. Ubacili su ga u maricu i prvo su ga odvezli u Ptujsku bolnicu da bi mu se ukazala operacija, odnosno da mu se stave te kopče, pošto se ipak isekao. A nesrećna Jožica je odvezena iz Ptujske bolnice za glavnu bolnicu u Mariboru, gde joj je izvršeno 7 operacija. 9 dana su se lekari borili za njen život. Izvršeno je 7 operacija. Međutim, srce ove časne žene, ove predivne profesorke hemije, koja je generacije i generacije dece izvela na put, učeći ih da je najveće blago biti čovek sa velikim Č, prestalo je da kuca i ona se preselila na neki drugi svet. Tog dana, nažalost, ona je u tom istom svetu srela i svoju ćerku i svog supruga Branka. Ne verujem da su nastavili slavljenje koje je počelo za Božić. Mislim da ako su se sreli, da su se isplakali i da su se zajedno na onom svetu pokajali što su u svoju porodicu primili jednog takvog ludaka i krvnika koji ih je na kraju izmasakrirao. Ovaj događaj ostaće upamćen ne samo kao božićni
masakr u okolini Ptuja, nego će ostati i upamćen da je otac ubio porodicu sopstvenog deteta pred njegovim očima. I najverovatnije da je imao u planu da likvidira i da zakolje iz svog šuraka Mihu Lešnika. Međutim, kao što sam rekao, ovaj mladi, uspešni poslovni čovek i sportski radnik i bivši fudbaler, toga dana bio je sa svojom prijateljicom na proslavi Božića na jednom sasvim drugom mestu. I preživeo je sve ovo i moram da kažem da je velika sreća u nesreći što ovaj zlotvor i krvnik nije ubio i sopstveno dete, jer to bi tek bio vrhunac i ključ njegovog ludila. I njegovo ludilo niko nije mogao da opravda sem njegove voljene majke, koja je, kada je počelo suđenje, rekla da je to njen voljeni sin morao da uradi jer ga je porodica Lešnik omalovažavala i maltretirala i smatrali su ga građaninom drugog reda, odnosno seljakom. Pa to je totalno ludilo i glupost. Pa u svakom od nas, u 90% nas, ovde na brdovitom Balkanu teče bar procenat seljačke krvi. Silvo je mogao da se prilagodi, ali nije hteo. On dede je bio seljak, on je bio prostak. Iskompleksirana ličnost totalno, pa ako ti smeta takva žena, trebao si da nađeš neku snajku i da kopaš tamo vinograde, da bar zajednica od tebe ima neku korist, to nije sramota. Šta ćeš tamo sa intelektualcima da ti se smeju, ako si smatrao da ti se smeju? Rođeni otac te se bre odrekao i sela te najurio. Nisi bio tamo ni za selo. Popiješ mu svo vino i najurio te, nije teo da trpi pijanicu. A tražiš da te trpi tast Branko. Čovek koga je ceo fudbalski svet u Sloveniji poštovao i uvažavao. Svi su ga voleli, bio je vlasnik fudbalskog kluba. I na tom suđenju koje je počelo, majka je branila postupak svoga sina. Rekla je da su oni hteli njega da raskuće, da mu uzmu kuću, da je ona jedva uspela neke stvari da uzme dok nisu Lešnikovi to pokupili i odneli. I ono što jedino mogu da se složim, ali to u ovom slučaju ne verujem da je bilo, to je što je Silvina majka na suđenju rekla: preporučujem svim ženama kada se razvedu od supruga da uopšte ne ulaze u njegovu kuću, jer Mojca je navodno stalno dolazila i time je provocirala moga sina. I smatram da je to velika greška. Sada da se razumemo. Ja ne verujem da je Mojca dolazila toliko često, ali jeste dolazila. I nemojte me pogrešno shvatiti, ali smatram da je Silvina majka dala dobar savet svim ženama. Drage dame, kada se razvedete od svoga supruga, ako je bio nasilan prema vama pogotovo, ne idite mu u kuću, čak i da ste ostavili tamo tonu zlata. Kamoli da idete po neke krpice, po neka posuđa, po neke šerpe, lonce, bunde ili ne znam šta. Ništa nije vredno vašeg previše zlatnog života, jer pre svega vaš život nije samo vaš, nego je život i vaših roditelja, a i vaše dece. I čitave zajednice. I čitava zajednica pati ako je normalna kada izgubi jednu ženu. I moramo stati jednom za svagda tom zlu koje se zove nasilje nad ženama. I vi kao žene, kao deo jedne pametne zajednice, morate aktivno da učestvujete u tome. A jedan od načina je da nikako svojim postupcima ne isprovocirate muža nasilnika. A jedna od najjačih provokacija je odlaziti u njegovu kuću. Ja znam da ste i malo ljubomorne, da želite da vidite da li tamo dolazi neka druga žena. Ja znam da želite da uzmete neke stvari za koje vas vezuju mnoge uspomene. Možda je Mojca bezbroj puta išla po neku igračku koju je zaboravilo njeno
dete pa je ono pošalje jer žive samo kuća preko puta kuće. Ali ne opravdavam ništa. Znači nemojte to da radite. Ako treba nešto da uzmete, tražite asistenciju policije. Svaku pretnju koju čujete, prijavljujte policiji. I tražite od socijalne službe da se vrši pritisak i na policiju, a i na druge organe, da se nad mužem nasilnikom izvrši psihijatrijsko veštačenje. S obzirom da je njen suprug bio registrovani već alkoholičar, on je mogao da bude smešten i u neku bolnicu za lečenje i odvikavanje od alkohola. Možda se ovo strašno nedelo ne bi desilo da je Mojica bila samo malo upornija i malo prisebnija. Međutim, ovo što se desilo na Božić 2020. godine nikada ne sme biti zaboravljeno, jer ovo nije samo femicid nad ženom, ovo je jedan strašan masakr koji je izvršen na očigled deteta od 4 godine. I to isto dete je preživelo velike traume. Ono je dodeljeno sada svom ujaku, Mihi Lešniku, koji ga čuva sa najvećom ljubavlju i koji kaže da kada idu da obiđu svoje imanje i kuću u Gerečioj vasi, da se mali dečak, koji je sada već pošao u školu, izuzetno plaši svake senke. Čim zalaje neki pas, on kaže da to nije moj tata ubica. Plaši se da ga slučajno ne puste na vikend iz zatvora, jer će ubiti, kako kaže, i ujku, a možda i njega. Ostaće istraumiran čitavog života. A suđenje je bilo takvo da će ostati upamćeno po tome da je na prvom suđenju po traženju tužilaštva, da je Silvo Drevenšek osuđen na doživotnu kaznu zatvora. I to je na neki način bratu i sinu žrtava, odnosno ujaku nesrećnog deteta koje je istraumirano za čitav život, bila prihvatljiva presuda. Međutim, na žalbu odbrane, a i na razumevanje same apelacije i Vrhovnog suda Slovenije, ova kazna je preinačena na 30 godina zatvora. Jer za one koji ne znaju, najveća zatvorska kazna u Sloveniji je 30 godina zatvora. Posle toga se određuje doživotna kazna zatvora, obično ako je ubica izvršio 2 ili, ne daj Bože, više ubistava. A u ovom slučaju ubica je izvršio 3 ubistva, odnosno masakr sopstvene porodice. Ja ne znam zašto je prvostepena presuda, koja je po meni bila adekvatna, preinačena na 30 godina zatvora. Jer ovaj čovek po slovenačkom zakonu, koja je u Evropskoj uniji, i pretpostavljam da je pravosuđe Slovenije iz straha da ne bude kritikovano iz Brisela, odlučilo da doživotnu kaznu zatvora, koja je po nekim evropskim rašinima prestroga, preinači na 30 godina. I po slovenačkom zakonu Silvo Drevenšek ima pravo da posle 20 godina traži uslovni otpust. I ako se dobro ponaša u zatvoru, on će za 20 godina biti slobodan građanin. Sa 55 godina života. To su godine sa kojima čovek maltene može da počne život od nule. I da budem iskren, jako sam razočaran presudom slovenačkog suda, koja je u drugostepenom, u vrhovnoj odluci njihovog sudstva odlučila da kaznu doživotnog zatvora preinači na 30-godišnju kaznu zatvora. Ovaj događaj je zaista nešto strašno što mora biti upamćeno za sva vremena, kako bi iz svake ovakve strašne priče izvukli neku pouku koja će nam služiti kroz život, da nas vodi kao neki putokaz ka nečemu što se zove prepoznavanje određenih situacija sa ciljem da nam se ovako nešto nikada ne desi.
Dragi prijatelji, sa nestrpljenjem očekujem vaše komentare u vezi ove emisije, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam i volim.